Si dobro? Evo, brat. Hoćemo da uzmemo da snimamo ovaj video za čas? Kod poleta se nađemo. Ne, ajde, bit će bolje ovaj. Dobro večer, dobri ljudi. U ovom videu ćete vidjeti kako moj drugar plače. Ješćemo najljuću papriku ikad. Dve. Top 1 i ova druga možda nije druga po redu, ali je tu negdje. Carolina Reaper i moruga bela ili bela moruga za Beograđane. To je ovdje, vidite u ovoj kao turšija, brate, teglica. Ništa, jesi spreman? Pa ja nisam spreman, ja ne volim ljuto. Doneli smo i ovo, čisto just in case, brate. To je naučno dokazano, ako ste gledali Mythbusters-e, oni su to radili kao mleko najviše uklanja ljutinu. Jesi pomirisao? Jebote. Kao otrov, brate. Kao kiselina. Stvarno, štipa za sinuse. Za ona kiselina? Amino. Majke mi, baš se zakašljamo do ovoga. Kasnije još nije ni probao. Znači, ova crvena ovdje što vidite, to je Carolina, braću. Ajde, i secimo, ti znaš, ti si cooler. On se nekad bavio kulinar. Sa kulinom. Znači, jako malo da uzmem ovdje. Nemojte ovo da pokušavate kod kuće. Ako imate slab rad organizma, nemojte ovo da probate, zato što može da se desi da vam ne bude dobro. Da vam ne bude dobro i da umrete. Evo, ovoliko ćemo da probamo, ovo je porcija. Viš? Misliš da je mnogo, a? Ne? Moruga bela moruga. Možete i mešuga da kucite na YouTube. Mešuga, da, to je dobar crtani. Ajmo, ljudi. Bratski moj. Da li moramo ovo sa celo? Znači, get ready, brat. Ajde. Mogu da ispunimo? Možda da pojedeš celo. Šta, ima kasno dejstvo ili sam ja mnogo jak pa ne osjećam? Šta bre, ništa bre. Što, brate? Evo, još malo ću da uzmem. Evo. A pazi, ovo je level 2. Da, level 1 ćemo tek da probamo. Level 1 je... Malo je našom, razumiješ? Svega mi kući kod mene, brate, one duguljaste zelene ljuće, brate. Drugaču toleranciju imamo, verovatno, ali... Mislim, osjećam ja da je ljuto, brate, i puni mi se pritisak u glavi, ali... Nije ono da ne izdrži ovo, brate. Mene nije neizdrživo, da, ali s obzirom da ja ne volim ljuto, i meni je ovo ogromno ljuto. Znači, od 1 do 100 miliona skovila, 100 miliona skovila. A sve jače i jače, znaš kao... Radite, kao... Radi ovako, ide gore pa dole. Pa gore pa dole, kao da, ne znam koji fora. Nikad nisam probao ovo. Carolina. Carolina, najljuća paprika ikada na svetu, jel? Druga najljuća. Druga najveća, a prvu, to ćemo da nastavimo ovdje neku sliku. Nema odlaganja, ajde. Te bra, nemoj da me zajebavaš sad. Spremi se. On ima dobru ruku s te bra, ali... Dobre, ću ti si naslagao, brat. Sam slagao. Ovo je mleko. Samo za vas, brate, evo. Da ne bude posle kao... Sad u komentarima, Džemil, kako si jak, ovo, ono. A on čovjek tolerantan, vas ali može da jedete. Znaš kako mi radi sad, kao ljuta rakija od kleke, kad progutaš i ripuje ti ovo, ripe, Carolina. Pa ja sam očekivao baš 1000 skovila. Bonus! Za vas još jedna. Vidite ovo kako je opora, brate. S polja, znači, vjerojatno otrovna, brate. Ti ljuto, a? To je post Ja sam ja i mnogo jak, ja sam ja sve, ali nisam jači od... Od mene, recimo. Nego od Caroline. Ali vidite kako je ova, brate... A ovo ti je, znači, dobroćudni kancer. Dobroćudni, brate. Maligni. Ja ću ovo da pojedem, ti ako budeš teo daću ti. Ajde, ti javi mi. Oh, hi Mark. Javi mi kako je. Ajde, cheers. Srećno bilo i... Daj mi ga malo. Pa ću ja tebe malo da zezam. Evo, ovo je već ozbiljno, brate. Ludo, a?
Mi, Turci, mi, najjači, mi, otvoreno sve, mi, strela, mi, mač, mi, giros. Gorka je koliko ljuta. Kod šemera, Sve. šemer mi je gore. Ljuće od ove dve, nije sad... Nije da ono, ne znam, gde sam, brate, ali je ljuta, brate. U odnosu na ove dve... Ludo, a? Znači ja da ne pipam to. Probaj, Ja malo. hoću, evo sad samo da istrčim da je Probaj malo. Meni je ovo bila ova Karolina, ogromno ljuta, te da baš od 1 do 4, 20. Ovo je ozbiljno ljuta, brate. Ali stani polako, nemoj da piješ odmah iz te čaše. Stani malo da te odradi, znaš? Radi me, brate. Ne radite. Radi me. Radi me na toplinu, na toplotu. Stani malo da te probat ću ovo. Sok taj. Sok, ali ne mogu da stegla će ljudi da jedu. Stvarno da probaš to? Ne pa, iz Turšije kad... Uzmi jednu plazmu, brate, u oči. Mene zub zabolao od tebra. Od ovog majke mi, ne pravi, mislim možda ne ima sad reakcije da je, ali možda mi se vidi na faci da sam, kao da, kakav glasan, evo, kao ovaj crteni film, Mešuga, kad takav glas ima. Kao da mogu neku sad magiju iz usta da bacim, brate. Magiju. Neki ulti da bacim. Da. Aj, mali, počeo si da plačeš, ludi. Jeste, gledaj, da su zavljati mi se oči, jebi ga. Da, tu ću da ubližim. Ništa, da zatvaramo za danas. Hoćemo da zatvaramo, ne možemo još reći kakav si tebe, kao da je se pobio sa nekim sad. Evo ja, pošto da ne budem kao mi Srbi, jaki, mi ovo, mi ono. Evo, ja ću da probam malo ove vodice. Ako ne udariš taj subscribe, mogu mi da tu udarim. Ajde, Kiselina, brate, kako si je srknuo. Nije ljuto, nego je, šta se stavlja ono u turši u te, brada? Kiselina, brate, esencija. Esencija, sam to popio tebe. Ekscelencija. Eksencija, te. Vraćamo ovo, hvala studiju Paragon. Paragon, da ćete mi u mleko te, bre, ja, Paragon. Ovu flašu mleka. U flašu, bidon mleka te. Ove paprike koje smo mi pojeli, a ti da lajkuješ i da šeruješ, naći ćete u linku dole. Da, možda naručite ako hoćete vi da probate. Možete zamisliti, naručiš majicu i papriku te, kakva kombinacija. Ako ste sa Kosova, javite se nama direktno, brate. Da, nama direktno, ali opet, ako ste s Kosova... Sve mora nešto Sve nešto mora, znaš, kao da... Nešto smo mi s Kosova, brate, nego što... Nego tu grota. malo nas je ovo, ne grota. Lajkujte te vi, grota mi s Kosova te. Ne, nego kogod je s Kosova, ono lakše možda nas kontaktiraju. Tu smo, brate, tu smo, svi se znamo. To je to, lajkujte, nadam se da ste uživali. Nadam se da smo... Subscribe, Instagram, zapratite mene, njega. Šta još, ono? Da, share, subscribe, linkove za naručivanje ovih paprika i da se nađemo na polet puta, I bit će bolje. I bit će bolje. Ajde, ditane mir i doviđenja, goodbye prijetno. I görüşürüz.